cvet iz mog jezika. Zaškripe vrata, mantilj ti prihvatim. Šapućeš, važno je početi, posle možeš početak izbrisati. Gledajući te neke zakone čuda shvatim, ljubeći te hoće mi breza iz prsti unicati. Okrenem ključa, kost zacvili, stara brava neizlečena od zraka. Tvoja haljina ko komad neba čivilukom krili, ko cvetanje lana iz toplih pličaka. Važno je početi uz osmeh beše, još mi se glavom ptice uznemire. Ta bedra koje električni jegulje strujom teše plavu misao, što iz smeđih okvira mog čela izvire. I voleh golubicu u šaci mi zlatnoj, ni časah nekteh o većem bolu kožom belom. Voleh njene modre oči, voleh kristal njene zene što se kotrlja u mojim telom. Zaškripe vrata, mantil ti prihvatim, i nagli šapat tvoj važno je početi, posle možeš početak izbrisati. I plač zvezda što mi je prekrio oči, i plač noći što ti je krasio telo, pod mantil zgrčeno, nago i belo. Zaškripe vrata i s okakom turskim s briljantima blata zapevaju stopala tvoja ko mala zvona obešna ovrat stepskog ata. O kakva se ptica u munje mi mozga utka i okuje. Utka i okuje pa dugo gledam i čujem širinama bledih mi misli ponor se s nebom dovikuje. A ja ni gore ni dole, dok još u ušima zvonca mi tihe, zave se pletu sluhu. Pa ga doslušnem bolje i prstom u slušnice darnem, tad znam, od šapata tvog cvetanje se travke zametnulo,